Ono što bih naglasio, vršačko nasilje je jedno od najvećih problema kada govorimo o našoj omladini, o školstvu uopšte, i sa ponosom mogu da istaknem da je opština u saradnji sa policijskom stanicom Palilula i sa Societe General bankom pokrenula jedan predivan projekat koji će se održati u dve škole. Na Karaburmi, a to jeste preventiva vršačkog nasilja, edukacije i radionice za našu decu, gde bismo uključili sve u rešavanje ovog velikog problema. I lokalnu samoupravu, društveno odgovorne kompanije, policiju, roditelje, učenike, i mislim da ovakvim jednim gestom, ovakvim radionicama, diskusijom, debatom i predavanjima mi možemo očekivati da se stopa vršačkog nasilja u budućnosti smanji. I ovo jeste apel za sve opštine i za sve gradove, za sve škole, da se bavimo preventivom, a ne uvek posledicama, i da svakodnevno razgovaramo, svakodnevno imamo ovakve radionice gde bismo menjali svest svih nas, ne samo, jer obično mislimo da su uvek za neko ponašanje kriva deca, ne, nisu, krivi su i roditelji. Mislim da svi zajedno treba da utičemo i na roditelje i na sve ostale da se menjamo i da deca imaju ovaj prave uzore. Ono što takođe želim da naglasim, a to je da mi nećemo stati sa ovim idejama i sa ovakvim vidom preventive i edukacije. Nastavit ćemo ovo da radimo u svim školama, i ja sam kao predsednik opštine obišao gotovo sve savete roditelja u svim školama na Paliluli, ima ih 17, i pričajući sa njima, pričajući sa ljudima koji žele da pomognu, došli smo do zaključka da je ovo izuzetno važno i da moramo nastaviti još jače i da kažemo što češće da organizujemo ovakve akcije. Ovo su divna deca koja će danas između sebe razgovarati, a čuti i od predavača i od, da kažemo, starijih, kako treba da se ponašaju, kako treba da uoče i primete nasilje, a kao što ste mogli da čujete, u četiri smera ili pravca će se održati edukacija, to jeste fizičko, odnosno verbalno nasilje, internet nasilje, i čini mi se, još jedno smo imali, zaboravio sam, rekla je malo pre koleginica. U svakom slučaju, ja ću kao predsednik opštine nastaviti dalje da podržavam ovakve akcije, prisustvovat ću gotovo svakoj, a i vas mediji uvek molimo da ovakve teme stavite na pijedestal, da kažemo, važnih tema, jer budućnost zapravo jeste u njima, u generacijama koje dolaze, i kako ih budemo usmeravali na samom početku i koliko budemo ulagali u preventivu, edukaciju, onda možemo očekivati da budemo, da kažem, još napredniji, bolji kao nacija. Hvala vam.